zvala mene za ova švesta od manj šac. Kaže, ovaj moj ja imala neka akcija, pa dođi sa nama. Ja sa vama u akcija, pa ti ženo poludela. Bože. Kako bila dobra akcija u supermarket. Kupili deterđent, to njima akcija. Oh mein Gott. Ovo je nešto neki bečki stil. Ja, Austrija. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Kako bi heute? Oh mein Gott. Austrija baš onako. Broj jedan, ja. Ne ličiš ti na naše, nego na njihove. Danke. Ti si ono original. Danke. Ono što oni naši hoće da budu. Ja se trudila. Jel imaš ti neko umetničko ime? Ja. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Ovo je nešto neki bečki stil. Ja, Austrija. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Kako bi heute? Oh mein Gott. Brava si, Frau. Baš ti danke. Drago mi je. Zato si došla. Oh, sehr gut. Ja, sehr gut. Nein. Onda mi se praviš kao da si došla iz Beča. Mene majka hranila medom, pa sam slatka svim momcima redom. Ja. A mladoženja... Gentleman u kafanu. Plati račun ko ću možda ja pare ispod stola da mu dam. Gentleman, ne patimo nekog kitnjastog oblačenja. Smoking. Može neki kompletić čak. Smoking. Bud mi ovu dovedoste lud. Skromno. Uvek. To je znači zajednica dvoje ljudi koji nikada... Taj moj princ na bijeli konj. A šta ako nije princ, šta ako neko magare? A može i to. Može i magarinica. Lepota je u oku posmatrača. Oh mein Gott. Ovo je nešto neki bečki stil. Ja, Austrija. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Gastarbeiterka. Oh mein Gott. Gastarbeiterka. Oh mein Gott.